mi smo dobili preporuku da vodu za piće ne koristimo u opštoj bolnici Pirot, a da je koristimo samo za tehničke potrebe. Resorno ministarstvo je upoznato sa problemima, poslati su svi izveštaji, pa čak i slike koje su urađene u toku intervencije. Opredeljeno je 4.200.000 dinara za rekonstrukciju i za saniranje postojećih akutnih kvarova. Procedure su u toku, izrađuju se katastarsko-topografski projekat i radi se plan i idejni projekat na osnovu čega će se raspisati konkurs za izvođenje radova na rekonstrukciji dela hidranske mreže i zameni glavne vodovodne cevi. Nakon toga ćemo ponovo raditi potrebne analize i zavisnosti od nalaza preduzeti dalje mere.